Nastavljamo sa turnirom. Velika mi je čast da najavim petu borbu koja će se održati u poluteškoj kategoriji. U plavom uglu, Marko Živković! Marko Živković, 89 kg i 700 na jučerašnjem vaganju. Ovo je kategorija do 93 kg, gde na svetskoj pozornici nastupa prijatelj mog sagovornika Aleksandra Terzića, Aleksandar Rakić. Svi znamo naravno Aleksandra Rakića i znamo u kakvoj fizičkoj spremi i evo vidimo sada malo digresija da ima kilažu za teškaša, moramo reći, podigo je kilažu. Rakić ima 110 kg off-season, što se kaže, tako da vrlo lako bi mogao da radi i heavyweight i mislim da bi to bio vrlo konkurentan. Neću da kažem i bolji, jer oni znaju zašto se trenutno bori u 93, ali definitivno u budućnosti možda radi i teško. Da, ovde sam napravio tu digresiju iz razloga što Živković ima 89.700, dakle, apsolutno nije skidao kilažu, ovo je kategorija do 93 kg. Evo, ti si dobro spomenuo da naš borac Aleksandar Rakić van sezone ima 110 kg, a takmiči se u kategoriji do 93. Ista situacija i sa njegovim protivnikom Nikolom Torbicom. On je na jučerašnjem vaganju imao 91.600, dakle ni on nije morao da skida kilograme. Inače, svi znamo kolika je prednost boraca koji znaju uspešno da skidaju kilograme i još važnije da ih uspešno vraćaju. Ja bih izneo jedno svoje iskustvo baš sa skidanjem kilograma. Ja se borio protiv Tobiasa Hubera, borca iz Brazila. Radio sam meč u Nemačkoj protiv njega i Tobias je radio 61 kg kategoriju, a mi smo borili na 66. Ja sam imao 67 kg, pao sam pola kilograma vagu, jer ima i pola kila tolerancije. Ja sam skinuo sa 80 kg i u borbi sam imao blizu 80, dok je Tobias imao 66 kao i prethodnog dana. I tu sam shvatio koliko je oružje biti teži 10 ili u mom slučaju 14 kg. Bukvalno nije mogao ništa da plasira i tri runde sam bio na njemu u parteru i rutinski završio taj meč. Tako da to je neki vid, da kažemo, legalnog varanja, kogo to apsurdno zvučalo, legalno varanje, organizacije to dozvoljavaju. I prosto glupo je to ne iskoristiti ako već vaše telo dozvoljava da skinete i vratite kilograme. Skoro da sve organizacije dozvoljavaju, jedna ne, to je One Championship organizacije iz Singapura. Oni rade svo vreme merenje boraca i posle vaganja se rade. Da li znaš zbog čega? Znam, zbog smrtnog slučaja koji se desio. Kineski borac jedan je preminuo kada je skidao kilažu, nakon toga su pomerili kategorije i striktno zabranili vraćanje kilograma. Što je i pošteno. Da, i daju zaista odlične mečeve, dakle ono što bi rekli realne mečeve, jer ima boraca koji veoma uspešno vraćaju kilograme za razliku od drugih i znamo da je u stvari najveća opasnost MMA sporta su baš ti trenuci kada se skidaju kilograme, pogotovo zadnja dva sata mogu da budu veoma, veoma rizični. Težak 91,6 kg. Ovo mu je profesionalni MMA debi. Dami i gospodo, pozdravite Nikolu Torbicu! Nikola Torbica, njegov profesionalni debi. Family Fight Team Sombor. Crveni ugao. Sudije i ovog meča, Velimir Mladenov. Momci, znate pravila, slušajte moje komande, kad ja kažem stop, zaustavite meč, nema udaraca u poteljak, nema udaraca duž kičme, nema 12-6 laktova. Pozdravite se ukoliko želite. Hvala, gospodine. Marko izgleda kurpulentnije u odnosu na Nikolu Torbicu. Vidjet ćemo da li će ti mišići pomoći u borbi i u razmenama. Nikola Torbica, upravo ga vidimo, crveni ugao, njegov protivnik Marko Živković, plavi. Odmah je krenuo Živković serijom udaraca. Pokušava da skrati distancu Nikola Torbica. Opet klizano se.
zapravo se na trenutak Živković. Middle kick od strane Torbice, sada pokuši udrac sa kolenom i ponovo pokušava sa visokim nožnim udracem Torbice da ugrozi Marka Živkovića. Razmen udaraca, pritisak vrši konstantno Nikola Torbica. Izgleda da Nikola se više ne osjeća prijatno u stand-upu i ovaj ima je malo pre pokušaj klinča. Marko Živković ima odlične napade, to je pokazano na samom početku, ali kao da se vraća sada Nikola Torbica, polako je vidimo, zauzeo je sredinu kaveza i vrši određeni pritisak, naravno fale tu udrci i konkretne akcije, ali evo ga, odličan kroše, odličan levi kroše. Da li će biti kraj Marka Živkovića, da vidimo sada, ima priliku u gornjoj poziciji da uradi nešto više, još nekoliko udaraca, ipak ustaje Nikola Torbica, ide napred. Dobro se brani. Uzima leđa. Živković uzima leđa, da vidimo sad da li će krenuti na udarac ili ipak da proba da ubaci kuke. Kolut unapred, promenio je poziciju sada Nikola Torbica. Sudija bi trebalo ovo da podigne. Na trenutak Nikola Torbica u stilu Fabricija Verduma pozvao je u parter Marka Živkovića. Vidimo i posegotinu na arkadi Marka Živkovića. Inače, ponekad se mečevi prekidaju zbog posegotina ako je neko obilno krvarenje, ali kod ovakvih malih posegotina se ne prekida borba. Pogađa sada direktom Marko Živković, borac sa plavom trakom na rukavicama. Udarac lakom od strane Torbice, na trenutak taj klinč, mislio sam da će da udari kolenom, odlučio se za lakat. Ponovo napada sa tim levim krošejom i pogađa Marko Živković, izuzetno precizan levi kroše, već je dva puta uspeo da pogodi tako Torbicu. Prednji direkt vodi borbu levom rukom Živković, za sada veoma dobro. Evo ga, odlično, sada je ubacio desni direkt. Živković dosta inteligentno zada udarac ili dva, pa se povuče korak unazad. Ovo, teški udarci, teški udarci. Sada je u problemima Nikola Torbica, ovo bi mogo da bude kraj meča i kraj. Držao se Nikola Torbica koliko je mogo, ali Marko Živković ga je uhvatio u svoj ritam. Zada nekoliko udaraca, povuče se, zada. Čuvena klackalica. Da, a onda posle toga kad ga je osetio da može da uđe u seriju, da ne mora da se toliko povlači unazad, jednostavno krenuo je da ga lomi svojim tempom i udrcima i ovo je bio sam početak meča. Videli smo dobar napad Živkovića, nakon toga po meni levom rukom, kao što smo sad videli taj levi kroše, i nekoliko puta je generalno levom rukom pogađao Marko Živković, a onda slomio je otpor Nikole Torbice i videli smo prekid meča. Mada jedan i drugi su
zaradili povrede u ovom meču. Bio je ovo dosta tvrd, čvrst meč, ali ipak Marko Živković je pokazao bolju stand-up tehniku, dakle bolje udaranje i na taj način je došao do pobede. Pobeda u prvoj rundi, Marko Živković! Mada treba da dodamo da je Živković imao i dobru odbranu. Kada je Torbica krenuo na njega da proba da ga sruši, Živković se dobro brani u tim trenucima, anuliruje te napade i onda je naravno nastavio da radi ono što najbolje radi, a to je tehnike udaranja kojima je slomio otpor Nikole Torbice. Zaslužena pobeda.